Služba opšte medicine, služba za zdravstvenu zaštitu dece i služba zdravstvene zaštite radnika dežura u objektu Jovan Jovanović Zmaj radiće od 7 do 20 sati. Dežurni pošte u Novom Sadu i okolini radiće Univer Export objektima. Pošte na graničnim i administrativnim prelazima radiće neizmenjeno 24/7. U petak 11. novembra parking servis neće naplaćivati parkiranje u gradu, autobusi GSP-a saobraćaće po prazničnom redu vožnje za nedelju. Novosadske pijace će raditi od 6 do 14, a promenade i Big radiće u redovnom vremenskom periodu od 10 do 22 sata.